Dobro večer. Dobar dan. Ja sam Meka, ili te Goran Mekić. Mi ćemo danas da montiramo mobilni prvo, koliko ja vidim. Mi ćemo danas da radimo, da ponovimo šta smo juče. Sada smo na prošlom predavanju radili, a to je kako C++ biblioteka zvana Neil Lohman radi sa JSON-om zapravo, a i još po koji trikčić se tu našao, a danas ćemo da koristimo, kako Englezi kažu, curl pp. Meni je to uvijek pp smešno. Za sve C++ biblioteke. Elem, ono što ćemo da radimo je, ako ste čuli za onaj program curl iz terminala, jedan fini čika zvani Daniel, ja mislim, pozdrav, je napisao curl i libcurl i onda curl pp, jel, za C++. Mislim da nije on napisao, ali svakako napisao je jako dobru biblioteku u C-u i program za hendlovanje HTTP-a. Jel, na najnižem mogućem nivou, na nivou C-a. I danas ćemo raditi C++ biblioteku zasnovanu na toj C biblioteci, da bismo dobili nekakav HTTP, a kada već dobijemo HTTP, onda ćemo da vidimo šta ćemo. E sad, od prošlog puta rekli smo da ova biblioteka je ono što je nama potrebno, taj Neil Lohman JSON, i rekli smo da ova sintaksa znači iz Neil Lohman namespace-a koristi JSON, ovo je klasa, i nazovi je JSON. Zapravo ne znam da li je JSON ili je namespace. Zašto ne znam? Zato što je sve jedno kada je ova sintaksa u pitanju, jer ovo JSON može da bude i ovo desno JSON može da bude i namespace klasa, a ovo levo je ime, jel, koje mu dajete. Moglo se zvati i j, da smo hteli. I ovo su neki primjeri kako JSON kao sam format izgleda. S čim mi to imamo posla, da kažemo, to su neke vrednosti, neke ovi stringovi, neki nizovi, neki nestovani objekti koji mogu da imaju u sebi šta god veće. Evo sad ovdje slučajno imamo sve brojeve. Ali ne mora biti. Jer to smo mi otprilike stavili u ova tri reda, smo napravili ovaj objekt. I štampamo ga. Ajde, u suštini da uradimo i to. Ono što smo, ako uradimo ovo, ne bi trebalo da radi, barem ne kod mene. Ono što bi trebalo da se desi je da mu kažemo, kada gledaš, kada tražiš include fajlove, traži ih pride i ovdje. I onda radi. E sad, zašto radi kad mu samo damo include, a ne i nešto drugo? To drugo ćemo danas malo kasnije raditi šta je tačno. Zašto radi samo include? Zato što ovaj fajl, ovaj JSON HPP, je cela biblioteka. Nema C++ fajlova, nema ništa kompajlirano, nego je sve u ovom HPP fajlu, i mi kad ga includujemo ovdje u ovaj naš JSON, onda se kompajlira svaki put sve što je u tom header fajlu, u tom HPP fajlu.
To se zovu header only biblioteke, jel te? Da, to je kompiliranje. Sada vidimo šta nama kaže. Jel prvo što nam ispiše je ovaj neki ovaj objekat i to je ovo, jel te, trebalo bi. Jeste. Samo što ga razbije još na linije, jel ovaj niz, na primjer, pa se malo razlikuje odnosno na ovoga, jel, ali vidimo sličnost. Da je to, jel. Ovo je kako da raw string, kako se ovo zove, ovo što je unutra, sa ovim donja crta JSON, možemo da prebacimo u JSON objekat, a možemo, i to smo sad štampali, znači to nam je ovaj drugi ovde deo, ovaj, možemo string, ako imamo podatak u stringu, možemo ovako da napravimo ovaj JSON objekat i onda zadnja dva ispisa treba da je ovaj je 3 od 1, što bi trebalo da je 2, jel to je da je namerna ovaj, igra brojevima, da ne kažem, 1 je 2, a ovaj, svet je verovatno luđi kad je 1, 2, ovaj, jel, i onda on ispiše ovde dvojku ovu, a sledeći onaj dump je ceo taj JSON. Ono što ćemo danas da radimo je curl pp opa, pardon, i danas ću naravno da izvučem puškice. Danas ne znam na pamet, morao se spremam. Ono što obogamo. Ono što onako kako ja hoću. Ovako. Znači, vraćamo nulu na kraju. Sve je dobro prošlo. Ajde, samo da vidimo da nam se ovaj program kompajlira. Pardon. Okej. Okay. Ovako. I sad taj program naravno ne radi ništa pametno. Kao što smo videli, ništa je jako mnogo koda. Ove, za jedno ništa. Šalo na stranu. Dešavaju se tu učitavanja i tako dalje. E sad, za početak, hoću da vam pokažem jednu jako zanimljivu strukturu. Ovako. Treba da inkludujem ovo sa stream i onda treba, evo sad ja kao najgori učenik ikada prepisujem, pošto su ovo dugački pa da nešto ne znam ovde u pisanju. I ovo je jedna zanimljiva struktura. Recimo, nju ne koristimo ovako. Ako imamo nešto ovde, pardon, i na ova linija, na red. Znači, mi sada ako probamo ovo, ideja je da, bože, jesi sačuvao? Jesi. Dobro. Znači, ideja je da mi imamo nekakav stream. Ovo se zove, ovaj cout se zove stream. I taj stream dozvoljava uz pomoć ovih, kako da kažem, veće manje, dva put, tog operatora, da se u njega ugura i string i broj i vidjet ćemo kasnije i neke custom stvari i objekti, ako napišemo određene operatore i to. I u slučaju cauta on će to da izbaci na ekran. Jel? E, ali isto tako, da, šta sam ja hteo da kažem zapravo? Mogli smo ovako, ovo je integer, ovo je
float i mogli smo karakter neki. Sada on je divno formatirano, ali ovaj, dovoljno dobro oslikava moju ideju. Ideja je da sad vidite 3 pa 6,24. Ako bih pravio ovo, onda bi taj output bio malo pametniji. Ajde ovako. A, neće moći to. Znači, jedan razmak i onda... Ajde, evo, jedan ovako. Karakter. Ono što hoću da kažem je da u taj stream može da se ugura bilo koji tip, prosti tip, a i neki složeniji kao što je string, ovaj, što nama ostavlja mogućnost da ovaj, da jako lepo koristimo tipove podataka bez razmišljanja kako će oni da stignu na ekran, nego ovaj stream će da uradi svoje. E, ali šta je fora? Mi sad možemo i ovo da uradimo. Zato što je ovaj string stream isto stream kao i out, samo radi nešto drugo. E sad, šta radi, ovaj, sudeći po ovom ovako primjeru, ne radi ništa. Hoću da kažem, ovaj buffer neće izaći na ekran, nego on služi da se ono što bi išlo na ekran stavi u memoriju. Ovo ćemo sve koristiti, jeli, u ovom curlpp-u, pa nam treba ovaj string stream. I onda ako baš hoćemo, možemo i da zavirimo. E sad ovo neće raditi, ali hoću da vidimo grešku. Greška je malo poduža. Wow. E, ali šta on nama sad ovdje zapravo kaže? Ovdje sad ima svega. Jel? Poprilična je greška. Ali šta tu ima? Jel, vidimo barem gdje se buni. Kaže invalid operand to binary expression u stream. Ok. Ali... zašto je to tako? Zato što buffer nije sam buffer, nego kada pozovemo str, on nam zapravo vrati onaj string koji je baš buffer. I onda, aha, da, mogu sam novi red staviti između. Dobro. Ajde, stvari da ne pišu novu liniju. Možemo čak i ovo da stavljamo u taj string stream, pa će buffer počinjati sa novom linijom u ovom našem slučaju. Evo da vidimo jedan primjer toga. Jel, a i vidimo da su identični izlazi. Poenta ovoga je da ne moramo da razmišljamo kako se stvari formatiraju u string, zato što ono što ćemo mi dobiti od... zašto nam je ovo bitno? Ono što nama server vrati kao backend, kada pozivamo neki REST, u stvari bilo koji sajt, on će nam vratiti, ovako može da nam vrati u bufferu ovaj string i onda mi možemo da ga parsiramo kako već možemo, jel, vidjeli smo malo pre, kažemo, parse od stringa i divno nastane JSON. E sad, ovo je ideja zašto nama treba uopšte ovaj, kako se zove, zašto nam treba buffer ovakav kakav jeste. I sad ću ja ovo da zakomentarišem, pošto to nije poenta ovog predavanja. Poenta ovog predavanja je jedan sada, opa, ne tu, ovako, ovo će sve da nam treba. Ja baš nisam najsrećnije napravio svoj svoj editor, tako da prikazuje negdje greške gdje ih nema, te se izvinjavam. Ali ono što mi želimo, ja ću sada da blobnem ovdje ovako ovo.
zapravo drugačiji sajt za početak. Slučajno znam, evo ovako jedan, o Bože, ajde, odustani. Tako. Da se čovjek zapita, jel ja ovdje programiram ili se borim sa editorom. Šalo na stranu, ono što želim da kažem je da ovo je najmanje parče koda koje će vam u buffer staviti ceo output ovog, ono što je server vratio, i mi ćemo ovdje da ga ispišemo i pride ovdje ćemo da ispišemo ovaj ceo taj, bože, ne request, nego response code je najčešće 200 ako je sve uspjelo. Pa ajde sada prvo, znači ovo su tri linije koje su najbitnije. Idi na ovaj URL, koristi ovaj buffer i ispiši ovaj buffer. Ostale linije ćemo ubrzo preći, ali ajde sad da vidimo, ovo će sada da nam predstavlja koje kakve probleme. E sad sećamo se mi iz onoga, da, ja sad ovdje imam celu liniju koja radi. Sad ja ću da vam ispričam kako sam ja do toga došao. Ovako. Prošlo predavanje znamo da ovo reši neke probleme, jel? Ali onda se jave ovako problemi sa undefined symbol. Zašto? Zato što nama treba zapravo cela ova. Aha. Ajmo ovako polako da gradimo. Dobro. Curl pp, evo ovako. I rekli smo usr local include. Znači gledaju include i linkuj se na, ovo isto može ovako sa spaceom, a i ne mora, isto je. I sad on kaže, ja ne znam gdje da nađemo ovo. Ok, kažemo, dobro, kada gledaš tokom linkovanja direktorijume, da li možeš da pogledaš, molim te, i ovaj usr local lib. I on sad kaže, da, ali nemam ja tu sad šalalala, ajde ovaj, da prekratim. Cela komanda je ovo. Kako se do nje dolazi? Tako što postoji ovaj pkg config i većina biblioteka koristi taj pkg config da kaže, e, ovo su moje, znači, ovo je jel cela, sve opcije koje su potrebne u kompiliranju sa ovim curl pp, ali ne mora biti tako, može ovako da se koristi, daj mi samo ove flagove za compiler, daj mi za linker, ili može, jel, zajedno, pošto nama je trebalo ovdje zajedno. Čisto da znate kako smo došli do ovoga, i jedan C++ je i linkovanje između ostalog, pa je to problematika kojom se valja baviti malo. Čisto da znate, curl pp je, kako da kažem, češća biblioteka nego nlohman. Hoću da kažem da one header-only biblioteke, manje ih ima, češće ćete imati potrebu ovako i da linkujete i da includujete, jel, da podešavate oba flaga. Tako da češće se javlja potreba za ovim. Elem, mi ovdje imamo sad mnogo više nego što sam ja malo pre ispričao. Imamo ovaj try catch blok koji se zove exception handling. Imamo ovaj request i imamo neke opcije. Zapravo imamo jednu opciju. Kažemo mu, aj molim te, write stream koristi kao ovaj buffer i prosledimo mu kao opciju u requestu. Cleanup
radi šta cleanup radi, jel te, ovaj, kako ovo radi, pošto bi, cleanup se ni ne poziva nigde, jel, evo ako tražimo, samo je tu, kako to, kada izađe iz scope-a, onda se njegov destruktor pokrene i on destruktorom zapravo uradi svoju magiju. A ako je došlo do neke greške, tačnije, ako je došlo do runtime greške, onda skoči vamo, ako je došlo do logičke greške, skoči ovamo. Sad ćemo mi vidjeti šta to znači, napravit ćemo svakake greške, pa ovaj, bit ćemo grešni. Šta je sad fora? Evo vidimo slučajno, to je baš moj sajt, pa ovo je LCO founder, Tilda Center, Hackerspace, bla bla bla, eto, ovaj, svira mi u nekom bendu i te fore. Mislim, vidi se da je jel sajt koji jeste i ovo 200 na kraju, što su rekao daj mi prazan red, pa 200. Znači, to je ovako, buffer, pa dva prazna reda, pa onda daj mi status. O, super. Znači, jel buffer se ovdje završio, pa jedan prazan red, pa drugi prazan red, pa 200. To je ideja. E sad, mi ćemo zapravo imati potrebu da koristimo ovaj REST API. Ja sam ovdje napravio neke REST API koji ne traže autentifikaciju, da se ne bismo ovaj, sada i time bavili, ali doći ćemo, morat ćemo da dođemo i do toga. Ono što ovako. Pardon. Ono što hoću je, ja se znam da će ono biti URL. Ajde dok se podigne backend, da ja iskompajliram sa novim URL-om. Znači ovo je sada URL koji ja gađam. Ovo je moja neka, ovo je moj jail u kome pokrenem backend i on mi ispiše, jel, ovako, gde je on. E sad, gde je on? Ajde da vidimo da li će on nešto da mi vrati. Da, i vidimo da vrati gomilu nekog JSON-a. Jel te ima, vrati nam objekat, iako mi tražimo listu usera, on nam vrati objekat. U data je sam, ovo je jedan, jel, user, ovo je drugi user, ovaj, samo što ima nestovano, evo, na primjer, role, ovaj, i imamo pages i total. Ovo je način da se, ne, nisam htio to. Ovo je način da se dobije kao string, znači to što nam ispiše na ekran, to je u ovom buffer.str. To je način da se ispiše šta je nama backend vratio. E sad ja znam da ovaj, ja mislim, vraća 404. Hoću da vidim i kad je greška, kako to izgleda. E sad, nama je ovdje backend javio, evo, 404, get, ovo je ono što smo tražili, ako vidimo API v0 users, i to je nama iza porta, jel, iza ovog 5000, API v0 users. Ok, i to je ono što je nama ispisano ovdje na ekran, da smo dobili not found. Kako? Šta se zapravo desilo? Jedan od ova dva se desio. Jel? Ajde, kažu, lepo je pisati ovo umjesto endl. O, Boga mu. Pa ajde da vidimo šta, koji se desio. Baš da run, opa, ne tako, runtime error,
Logic error. Pa da znamo, gledamo. A, nije ušto. Gledamo, nije ušto. Kako je to moguće? Jesam ja sačuvao ovo? Ajde sad da vidim. Ovdje se nešto čudno događa. Aha, ajmo onda i da kažemo da, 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 ne događa se čudno, nego ja loše čitam. Izvinjavam se. Pa ajmo ovako, buffer. Mi smo zapravo ovdje. Jer se nijedano od ove dve greške se zapravo nije dogodio, dogodilo se ovo, a po responsu znamo, pošto 404, sad ćemo da vidimo. Jel te, buffer nam je ovo. I onda možemo da provjerimo da li je došlo do greške, tako što obično se provjerava da li je 400 i veće. Znači, ako sad ovdje stavimo da je ovaj ovako ćemo auto status kod jednako ovo. Ajde, pobogu. Tako. Ovdje ćemo da koristimo taj status kod. Sad smo dobili faktički isto, ali možemo ovdje da da postavimo neki if. If status kod veće jednako 400. Ne znam, uradi nešto. Šta god. Ove, pardon. Std pa kažemo error, pa pardon status kod. I sad, ajde, zamislimo da ne želimo ispišemo grešku ili ne. Ajde, evo ovako. Da, ovo je bolje. Dobili, pa makar to bila i greška, ispiši je, da mi to vidimo. A onda, ako je ovo, kažemo error, a inače, ajde, evo, ne kažemo ništa, o, ćutimo. Inače je buffer pravi. Jer ovdje bi realno trebalo, na primjer, nešto ovako. Exit. Zašto tako? Zato što onda vidimo sad ovdje da mi je ovaj dijamančić zelen svuda. Šta to znači? Da je zadnji program koji sam pokrenuo izašao sa nulom. E sad, kad pogledamo ovo, nije izašao sa nulom. Čisto da ne pomislite da bi status kod bilo lepo staviti ovdje u exit, pa šta god. Zato što exit može, e sad ću vas slagati na pamet, da li do 128 ili 256 mogu da budu exit kodovi, tako da 404 sigurno ne možete da strpate u njega, iako podatak koji exit kao funkcija prima na ovom mjestu 1 je integer, ali ne može sve, to su skratili, da nije ceo opseg integera. Tako da čisto to je onako jedna greška koja može olako da se napravi. E sada, ajmo mi da se vratimo na primjer koji radi, pa da vidimo da li radi.
kompajlira još uvek. Curl pp vratio. Ok, status nam je nula. Ok, i sad, ovo su neki bezvezni podaci. Danas nećemo ulaziti u to šta oni zapravo predstavljaju, ali da, ovde vidimo na serveru svaki request response koji smo pravili, jel, ovo je ovako, prikazan jednom linijom, gde je, ovde je status kod, ovo je URL koji smo tražili i ovo je HTTP metod. HTTP metod nam je za sad get, o ostalim metodima ćemo nekom drugom prilikom. Ono što mi sad želimo na kraju je da ili je ovo prošlo, ili smo izašli ovde, ili smo izašli ovde, ili smo izašli ovde. I onda ovde ako pišemo kod, kažemo taj kod je, do njega se može doći samo ukoliko je sve prošlo u redu. Znači sve ove naše provere su, možda nam nije najsretnija provera sad 400, veća od 400, ali ovde bi u ovom ifu mogao da ide neki kompleksniji ovaj, kompleksnija provera, ovaj, možda čak i ovaj, kako se zove, provera ovog validnosti, da JSON nije neke kljakav, ono bilo kakav JSON, nego baš da ima one atribute koje nama trebaju, tako da to bi isto, sad pokazujem naravno po ekranu, ovaj, to bi isto ovako jedan, jedan recimo try catch mogao da reši. Šta znači try catch? Ovo će da proba da učini ovaj perform i onako rikne, ali na specifičan način koji se zove baci exception. Onda, ukoliko je taj exception ovog tipa, ili ti curl pp runtime error, onda će da ga navata ovde, bukvalno catch, da ga navata i da kaže šta se dogodilo. Ili ako je ono curl pp logička greška, navata će ga ovde i sad mi možemo na različite načine da handlujemo greške, exceptione, ali evo mi ih ovde na isti način handlujemo, samo ispišemo na ekran šta se dogodilo. Najverovatnije također želimo da izađe sa greškom jer nije dobro stanje. I onda kako se dogodila neka greška zarad status koda i zarad ovog exceptiona, mi smo zapravo izašli sa status kod 1 ili možemo ovako, možemo ovako da enkodujemo, da kažemo šta se po status kodu. Iako status kod je onaj exit kod, ovaj kod što je sada nula, jel, zato što sam echo već proveravao, možemo da znamo po exit kodu ovde, return statusu, jel te, zapravo ne pišem ja ovo lepo C++-ovski. Ovo bi trebalo, pošto je main funkcija, ona da radi, opala, return, jel, to mi služi ovaj integer, ne mora ovako da se sili. Kad kažem da se sili exit, će, kada pozovete exit, on će da izađe gde god vi bili, u kojoj god funkciji. Međutim, return 1 neće izaći iz maina ukoliko nije return od maina, jel? Tako da exit je u neku ruku univerzalniji i on će da zabije program sigurno, tu će da izađe. Ali evo sada da vidimo. A videli smo očena kad mi vrati, dobro. Čekaj. Evo ovako. 404. Pa da vidimo sad exit kod.
Jel, vidimo da je 1. Ok, to je ono što mi returnujemo ovde. Važe isto pravilo, ne možemo da returnujemo beskonačno. E, dobro, i sad kad smo mi dobili taj podatak, ajde da se podsjetimo još jednom prethodnog časa, ili ti da ja prepišem, a to je da mi možemo da uradimo ovako nešto. Sad sve je lepo prošlo. Pokrešćemo ovde još malo koda. Ovako. I nije S, nego str kao string. Za sad hoćemo samo da vidimo da hoćemo očin, čekaj. Hoćemo da jesam data ovako i sad da kažemo std jesam data dump i koristi dva ova kako se zovu dva space-a da bi poravnao output. Znači ovo nam samo treba. Idealno. Ako ja sad nešto nisam katastrofa napisao i vidimo sad pošto zbog header only odmah traje duže kompiliranje, evo sad mi, jel, čekaj, ne možemo tako. Mi onda ispisujemo ovaj request. Ispisujemo šta nam vrati buffer. I onda imamo previše outputa. Ono što hoću da pokažem je da mi možemo u JSON da učitamo i onda JSON da dumpujemo. I sad kad pogledamo, ovdje imamo ovaj jedan objekat data, to nam je, da budem precizan, to nam se javlja ovdje iz ovog cota, a ako pogledamo, ako pogledamo prethodni izlaz, trebalo bi dva puta da imamo. Pa da, jedno je što smo request štampali, ovo sa buffer dvotačka što počinje, a drugo je sa, mislim, bez ičega nego JSON sam radi ovaj format i onda nam ovako ispiše šta je u njemu. E, ovo je bila ideja da mi učitamo JSON, da učitamo JSON u JSON, ok, da JSON u stringu, kao string kada ga vrati backend, da taj string ovde isparsiramo, da taj isparsirani string dolazi iz ovog buffera koji je, vidjeli smo ovde ovaj string stream, s kojim može zanimljive stvari mogu da se rade, nije ni čudo da je write stream izabran za curl.pp baš da je string stream. Mislim da može da se izabere. I mi možemo sad ovaj JSON data da dumpujemo, jer ako nije dump 2, onda ono što dobijemo je isto je, samo je malo ružnjikavo, jel, dobijemo ovako. A to su iste ti podaci, samo nema tih novih redova, nema ulepšavanja. Sa ovim je već čitljivije. Jel, ovo sad ovako izgleda. I mi sad vidimo da smo još nakrcali par ovih usera, jel, ova lista ovde naših requestova raste. Ovo bi bilo sve za danas. Ovako se jedan backend prozove, dobiju se podaci od njega, stavi se u buffer, isparsira se taj buffer i stavi se podaci u JSON, kao u ovaj nlohman JSON, da budem precizan,
I onda možemo sa njim da radimo šta god. I ove ovako nešto je validan izgled sada. Vratit će mi ono što je u data. Mislim, ajde probam. Ove, da ne pričam na pamet. Evo, ako možemo i ovo da uradimo. Jel da? Ovako nešto je... Ovaj, može također da se vraća. Sad ono što mene zanima, može dump... E, sjajno. Šta ako koristim dump od 2? Da li on onda... Taj pod JSON, nestovani JSON, koji je samo data, da li... A, i to formatira. Prelepo. Okej. Okay. Ja sam se iznenadio nekim ovde stvarima, ali eto, ovo je kako može da se, jedan način korišćenja nekog eksternog servisa kada vam treba u C++-u, idealno da ima neki svoj API. Taj API u ovom slučaju je u JSON formatu, mogo je na primjer biti XML, pa bismo koristili neku drugu biblioteku, ali ovo je ideja rada sa eksternim API-em. Toliko bi za večeras, ovde bismo stali i hvala vam na pažnji i vidimo se sledeći put.